U Dečijoj nedelji tradicionalno je organizovan prijem kod gradonačelnika Miluna Todorovića za najmlađe polaznike predškolske grupe iz vrtića Poletarac. Sa gradonačelnikom su razgovarali o tome šta žele da budu kada porastu, koje su aktivnosti imali u Dečijoj nedelji, kao i to šta im u njihovom vrtiću nedostaje. Zovem se Aleksa, prezivam se Mašić. Aleksa, kaži nam, zbog čega si ti danas došao kod gradonačelnika i koje si ti to želje imao? Da imamo bazen u vrtiću, trambolinu. Šta još? Ljuljaška i tobogan u bazenu. Ova nedelja je dečja nedelja i oni naravno imaju, kao i sva deca, mnogo zahteva. Mnogo lepih, smislenih zahteva, kao što su tramboline, morski pesak, bazen, je li tako? Da. Bazen u dvorištu vrtića, ali njihove želje su pre svega da uče, da poštuju kao što poštuju svoje vaspitače i naravno da se pripremaju za školu. Ono što me raduje jeste da imaju veoma, rekao bih, inovativne želje. Žele čak i deo mora u vrtiću, je li tako? Da. Malo ako može plaže, veoma su inovativni, a mi ćemo naravno već sledeće nedelje ih posetiti u njihovoj predškolskoj ustanovi da imamo šta možemo da uradimo za njih. Uče da pišu, uče da crtaju, igraju se i ovo je naravno najlepši period njihovog života. Ja im od srca čestitam ovu nedelju, ne samo ovu nedelju, već svaka nedelja da im bude puna radosti i osmeha. Gradonačelnik je upoznao najmlađe sugrađane sa svojim najbližim saradnicima i objasnio im šta su sve dužnosti i obaveze prvog čoveka grada. Stariji se trude da obezbede sve najbolje uslove, da oni rastu bezbrižno, da budu srećni, zdravi i veseli i naravno da izrastu u dobre ljude, rekao između ostalog Todorović na prijemu organizovanom za mališane. Ovu nedelju kao i svaku nedelju u ovoj godini i narednih godina posvećujemo deci. Organizujemo razne aktivnosti, razne posete. Bili smo u toku ove nedelje u poseti gradskom parku gde smo i obeležavali dan otvorenog srca. Zatim imali smo razne aktivnosti u saradnji sa roditeljima i u saradnji sa lokalnom zajednicom u našem vrtiću, ali isto tako i van vrtića. Tokom Dečije nedelje Čačanske ustanove kulture organizovale su brojna dešavanja posvećena upravo onima na kojima svet ostaje. Gradonačelnik je ovom prilikom mališane častio bombonama. Njihove želje, kao što gradonačelnik jeste rekao da su inovativne, oni bi svašta nešto želeli. Ono što jeste potrebno, konkretno našem vrtiću, oni su već rekli, to je neki tobogan, drveće, malo više zelene površine, zatim taj peščanik sa morskim peskom, to su isto tako tražili, ali naravno neko igralište ili zelena površina. Inače, Dečija nedelja se ove godine obeležava pod sloganom Veliko srce dece Srbije, a manifestacije širom Srbije posvećene su unapređivanju podsticajnog, zdravog i bezbednog okruženja u kom deca mogu da razvijaju sve svoje potencijale, kao i vršnjačkoj i međugeneracijskoj toleranciji.